Ho, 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 ho. Aha, evo ti plavokosi papagaju. Na mene ste zaboravile. Ja nisam. Oh, headshot. Ja. Što je ovo za... Pazi nju isti kako skače. Ja sam zlata udarila dupe. Daj, to je bilo dobro. Da. A ti, Danijela, ne opuštaj se, i dalje nisam zaboravila onaj headshot od malo pre. Opasno je ona postala, ima od koga i da nauči. Da. Isidora? Da? Šta misliš, šta ćeš večeras dobiti za novu godinu? Pa uglavnom sam do sada dobijala majice koje su mi bile ili previše velike ili premale, ponekad neke takođe preuske ili preširoke farmerke i pantalone, a pritom mi se ništa od toga nije ni sviđalo, tako da ću se sad zadovoljiti čime god, samo da konačno ubodu veličinu za početak. Nama Ćale svake godine donese poklon prase da ubaciš u njega, ali kad otvoriš imaš šta i da vidiš. Tona čarapa i patofni i još po koji rokovnik koji je dobio na poslu ako stane. Nemoj tako, prošle godine nam je kupio one jeftine štikle, osjećam s pijace što su nam otpale posle mesec dana. Da, sećam se idem na rođendan i samo odjedanput puče nešto i ja vidim nešto mi čudno kad hodam, kad štikla mi se odvojila. Sećam se kad su te jurili kolima da bi te prezuli brzo da ne zakasniš. Stvarno? Da. Pa možeš od mene uvek da ih uzmeš, imam ih ja. Da, znam, hvala ti na tome, znači mi puno. Valjda ide sve nabolje sad kad su se oni preko puta odselili. Mada ne znam što su im pa oni pravili toliki problem. Znaš, mama mi je rekla pre neko veče da spremaju nešto posebno za nas. Pa bio bi i red, ali vidjet ćemo. Pa ništa, želim vam sreću da ovaj put dobijete ono šta zaslužujete. Ja bih trebala da krenem. Treba i mi da krenemo. Idemo na večeru sa porodicom. Pa ajde, da ugasimo vatru i idemo. Pa sa srećom večeras, čujemo se sutra, javljajte utiske. Hvala takođe, ćao. Ćao. Evo večera, tako, i ja da odmorim malo,
Kako si na švedski sto napravila? Pa ne znaš gdje pre da gledaš, a kamoli šta ćeš prvo da uzmeš. Eto, kakav vam je otac neodlučan. Vidite? Mama. A šta se ti čudiš? Ko da ne znaš da kad je mama gladna, mozak ode na stand-by. Tata. Tišina ti koji bre praviš kolače, samo onaj džukeli jestive. Moj kolač bar nije zagoreo. Tebi mozak zagori kad dođe debela Natalija. Ma jeli? Ako je pre 3 dana sasvim slučajno slomio vazu kad je lik iz kablovske namignuo? Ako je pobegao iz restorana kada je video porodični račun? Ako je spiskao maminu ušteđevinu na feniranje u Kaliforniji? Ajde dosta više, nećemo jesti nikad. Izvinite. Barni, gdje si kućo, gdje si? Ajde, dođi. Tako, dođi. O. Daniela! Šta, mama? Dobro je. Bar znam da ćeš moći lijepo pokrivena da zaspiš od te džukele. Da, a prošli put smo on i ja zaspali otkriveni, jel tako, Barni, jel tako? Vidi, Daniela, sutra je veliki dan, nemoj do kasno nikako, jesi čula? Uostalom, ne želiš da zakasniš na naše iznenađenje? U redu, mama. Ajde, laku noć. Laku noć, mama. Vidiš kako je godina brzo prošla. Večeras već čekamo novu i nadam se daleko lepšu i mirniju godinu. Voljela bih da je dočekam uz onaj vaš ples. Stvarno nekad mama i ja umemo da se blamiramo za sve pare. Ali drago mi je što vam je to simpatično. Samo se pitam, gdje stanu svi kolači koje mi za kaznu mesimo? Svaki dan po nešto zamesimo. Pa kao što i sama znaš, veći deo zagori, a ono što ostane zguramo negde ili mama pokloni Nataliji. Da, valjda vas je Deda Mraz pogledao ipak ove godine i na lepe oči poklonio malo sreće da se odsele ovi preko puta. Mada zaista ne vidim razlog zašto bi vam oni toliko smetali. Važno je da sada nisu više tu. Hej, večeras je velika noć. Jesi spremna da te mama i tata ovaj put stvarno obraduju i oduže se za sve one nove godine koje nisu prošle baš najbolje? Wow, vi ste stvarno svesni toga. Strpljivo i vidjet ćeš. Laku noć. Laku noć, tata. Što se tiče Evrope, mi smo još samo završili sa Nemačkom, Španijom i Belgijom. Afrika i Australija su kompletne. Polako, nemoj da lupate tako lica mnogo. Amerika je gotova. Ajde, ne zastajkuj, brže to. Vidim da pored Evrope samo Azija nije kompletna. Evo ovako. Vi nastavite punom parom, a ja idem na drugu lokaciju da nadgledam radove. Ujedu, Deda Mraze. Radimo na tome.
Ho, ho! Kako idu radovi? Ništa ne brinite, Deda Mraze, sve ide po planu. Ho, ho! Onda mogu da se sada osamim u mom kutku. Apsolutno, Deda Mraze. Kako mi je laknulo, što sada nijedno dete neće biti iznevereno. Ne pamtim kada sam zadnji put koristio ovo skladište. U stvari, pokušavam i da zaboravim. Nadam se da nas zli Freddy ovoga puta nije video. Nismo na tebe zaboravili, Deda Mraze. Deda Mraze, odakle krećete večeras? Pakuj mi sanke za Detroit. Tamo prvo idemo. Recite im da dobro napoje Irvase i da podmažu sanke. Put je veoma opasan zato što veje jaka mećava u nekim delovima Amerike. I kako ću efikasno oduvoti zlog Fredija ako mi sanke nisu dobro pripremljene za to? Detroit znači. Vidjet ćemo ko će koga da oduva. Kad te dohvatim, sve paketiće ću da ti pobacam i tu kapicu ću pocepati potpuno, ojoj! Do đavola. Deda Mraze, gledajte šta smo pronašli. Ha, dragi Deda Mraze, da, želela bih lutku koja živi u Roze kućici i ima puno odeće. Roze kućica lutka odeća, pomiri moje roditelje sa komšijama. Ovdje opet Roza kućica lutka i odeća. Svuda je tražila iste stvari. Ne znam kako, ali sva ta pisma su se nekako zaturila dole iza stare mašine. Da vidimo, ovo je napisala Daniela iz Springfielda. Pa to je užasno. 6 godina mi je pisala, a ja joj nisam ispunio želju. A dobro je dijete jako i zaslužila je. Zahtevam odmah da se upale mašine i da napravimo poklon za Danielu. Razumem, Deda Mraze. Ho, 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 ho.